Nigerije, Sudana ili Gane? Mićo? Akva, Gane. Gane, tačan odgovor, još jedan poen za Miću i za Anu. Ne, malo sam pušio nju, da, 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 malo sam nju. E, da vidim sad da ćete ovo znati. Tiho! Ajde. Irma? Možemo? Šta je zicer? Stara mera za težinu, vrsta udobnog sedišta, lanac džepnog sata, položaj... Čekaj, ne može. Moram sad iz početka da vam čitam odgovore. Stara mera za težinu, vrsta udobnog sedišta, lanac džepnog sata, položaj u igri... Čekaj, Mićo, znamo, ajde, šta ti? Ne može iz početka. Nije pitao pitanje, kada ćeš prvi, da im neko zna. Treba ko štite prvi da ovaj dobije pravo. Tako je. Stara mera za težinu, vrsta udobnog sedišta, lanac džepnog sata, položaj u igri iz kojeg... Ajde, ajde, stane kad ti daš poručenje. Slušaj, ajde, promeni pitanje, molim. Ne, ne mogu da promenim. Slušajte, ovako ćemo. Ja vam pročitam odgovore, stavljam mesur ovo i kažem 3-4 sat, pa se pobijte. Šta da vam radim? Gde si stao ispred nas? Ne, evo, evo. Da, ajde, čim mesur stavi, odmah ga zlupajte i to je to, ne znam. Položaj u igri iz kojeg se postiže siguran pogodak. Dobro, ajde sad. Ja ufatio. Ja ufatio. Kad ja postavim ti gondavi. Pa ja ufatio. Šta da radimo? Miće prvi pritisnu taster. Položaj u igri. Janjuše, da li da padneš na ovom pitanju? Ma daj, boli me kure za igru. Ću više da igram. Što si se iznervirao, Janjuše? A moja Mija, ja sam pušao prvi tri. Ja sam stavio ovako prva tri i bio zadnji. Ja sam stavio ovako prva tri i bio zadnji. Pa možemo i tako da kaznimo. Da. Ispadne glupo ovdje. E, sačekajte sad sekund da malo osvežim. Sebe. Dobro. Znam i steni za položaj igre. Znam. E, nastavljamo dalje. Miće i Ana su nam ostali u igri, a sada nam stižu Zolander i Nevena. Jeste spremni za vaše pitanje? Pitanje za vas glasi, aboriđini gde žive? U Južnoj Americi, u Australiji ili u... U Južnoj Americi, u Australiji ili u... A če? Mićo. Šta? U Južnoj Americi, to možemo od naredne runde da ustanovimo ovo pravilo. U Južnoj Americi, u Australiji ili u... Ajde, Mićo, ko ti je? Pa nisam ja udara, zove se zove. Ajmo i ti ja ovako. Ajmo i ti ja ovako. U Južnoj Americi, u Australiji ili... Ili u Abisini, Mića. Australija. Australija je tačan odgovor, još jedan poen za Miću i za Anu. Bravo, odličan ste tandem. Idemo dalje, Aleks i Matora. Ovde je postalo vruće, lako mi je. Da se raskomotim. Ja sam prozvao glumca i Tanju. Samo trenutak. Jesi još u teretani, Vato? Još. Kako mi je? Glumac i Tanja su prenašali. A gde su ove? Pustio se nju tri puta. Čakaj da vidim. Mislim da su glumac i Tanja. Jeste glumac i Tanja. A neće se bije. Vi ćete biti sledeće. Nisi me ti pustio, nego neće se bije. Pa znam. Glumac i Tanja. Glumac i Tanja protiv. Miće i Ane. Pitanje za vas glasi. Glumac, linija. Pa je ovako, na pola, direktno na pola, tako. Ajde, pusti Tanja da pogleda jedan pa kao šta se... Prvi! Evoj da me pušta, ne. Tišina! Deniz! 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 Prvi avionski let ostvarili su braća Brian, braća Limijer ili brat... Če? Zivas. Braća Brian, braća Limijer ili braća Rajt? Braća Rajt. Mića, mislim da je Mića. Braća Rajt, braća Rajt. Rajt. Ja sam, mene sve jebo ti ja, mate Limijer. Dobro, nema vez. Ja sam da li ovdje prvi. Javljaju mi da su isto vreme pritisnuli, tako da moramo opet. Ajde, ajde. Tri, četiri, sad. Braća Rajt, brže. Mića, braća Rajt je tačan odgovor, bravo, još jedan poen za vas, totalna dominacija. Idemo dalje, Matora i MC Alex. Mićo, polako si, Mićo, polako si na skijanje, odeš u prizadnje na ledu. Možemo? Ajde. Devojke, momci, slušajte ovako. Na Roland Garrosu u Parizu održava se turnir u futbalu, košarci,
tenisu. Čekaj, Mićo, stani! To znamo svi. Futbalu. Ajde, tako si, gađi, gađi. Futbalu, košarci, tenisu. Futbalu, košarci, tenisu, ruke. Ili golfu. Mića. Ne može. Tenis, tačan odgovor, bravo. Koliko ima pobeda, samo to mi interesuje. Nemam pojma, pišu supervizori, ali imate baš dosta. Koliko ima? A ne znam. Koliko ima? Ne bi tvoje supervizori pišu. Imate najviše. Deniz i Sanja, tako je. Ti smo da boriš. Ajmo, Mićo. Ajde, ajde, ajde. Mićo, Sanja, Deniz, Ana. Ajde, ja ću pustiti, nema veze. Koji kompozitor se smatra ocem valcera? Brahms, Chopin, Johann Strauss, stari. Mića. Johann Strauss, stari. Tako je, tačno odgovor je 7 godina za vas. Pa imate do... ne znam koliko ima. Samo nema više, vidi mi da stanja. Ima više. Ne, sad, trenutno se računa ova runda. Nemoj da bude što ima, primetio, ali ona od nas obje se odmolite. Ti si zna odgovor, ona na sreću lupetala, ajde. Ajmo dalje, Mensur i Milica, čujem neke prozivke iz Separea, ali dobro. Koliko ima 8, još? Ajde. Frida Kahlo je bila čuvena slikarka, revolucionarka, operska pevačica. Hajde. Hajde. Frida je bila slikarka. Tako je. Tako je. Kako je se zvao? Ne, ne, ne. Okej. Okay. O, stari znanci, stari neprijatelji i rivali. Balet. Balet, Labudovo jezero. Balet, Labudovo jezero, evo. Balet Labudovo jezero, komponovao je ko? Čajkovski. Da, ponuđene odgovore, Mića! Ovo ide da, Mića! Ovo ide ko je nama. Znači, jebaj! Ustavi tu jabuku, klupi! Zato sam ja rekao, nema ponuđene odgovore, ako neko... Mićo, prešao si liniju? Pa jebeš ovo, daj mi samo kvize na odgovor, pa što je ovo pet odgovor. Pa kad budeš pisao pravila, možda. Ajmo. Mozart, Beethoven, Mića vara u igrici! Kaži, Matara, je li isto? Mića kaže, vidi, luči. Daj šta tamo, ajde. Tamo, dakle, Mozart, Beethoven, Čajkovski. Idi prvo. Mića. Idi prvo, ja sam sus. Nije uđe. Beži tamo. Neću. Oću. Mićo, u rotirici svi protiv tebe. Rekao sam, ja sam rekao. Šta? Rekao sam, brate, možeš. Čajkovski, tačan odgovor, ostaješ u igri. Matori stvore, varaš u igricama. Imaš 102 godine i varaš u igricama. Čekaj, evo te ga Miki. Evo te ga Miki. Pa bravo, šta? Gospodine selektore, dobro večer. Dobro večer, selektore. Mihiću, je li ovo zdrava konkurencija? Zdravo nadmetanje. Pošteno, odlična konkurencija. Ja imam 62 godine, govorim kako ima. Pa ja sam uđenim svi ovdje, što skoro. Ne moguće. Mićo. Ja ne, ne, ja ufatim ovo. Pa znači, da brži kad ufatim ovo prije njih. Pa ne razumiješ da je. Samo molite da stopalo staviš tamo gdje... Pusti ljubomoricu, pa pusti ljubomoricu, šta ti je? Okej. Alo, meni je majka rodila pametno, gdje smo kapilo. A, pametno, pa sam ti ja uvedjela prošle sezone. Ja sam za to da nema ponuđenih njihov. Bravo, Miki. Ja sam bila u ravnom, sad sam u štiklama, zato te ne pobeđujem. Ajde, da nam malo jebote, ajde. Lakrdija je... Igrokaz, pantomime, vrsta komedije nižeg reda. Ana. Vrsta komedije nižeg reda. To je tačan odgovor, bravo. Ostajete u igri. Ovo je kraj ove runde. Ovo je kraj, dominacija proga. Pobednici ove runde jesu Lepi Mića i Ana S. Ostajte u igri dalje. Mićo, Mićo. Imate čak 11 tačnih odgovora. Mislim da je ovo svevrsni rekord i da bi trebalo da pozdravimo aplauzom. Evo, dok ja popijem malo vode, pitaću Stefana Karića, Kariću, kako ti deluje tok
večerašnjeg kviza. Ko je za tebe lično možda najveći konkurent za tebi za Krleta? I šta misliš, ko je onako najviše zagriza da se što više dokaže? Dobro, sad je, evo, pokazuje Mića dominaciju iskreno, bez obzira koliko god ovde pričali da vara, on stvarno čovjek, eto, na pamet je naučio za 5 godina, svaki godin ista pitanja. Normalno je da nauči. Kad te prijatelj bogate. Evo moj, samo je moment. Prijatelju moram da kažeš istinu u oči. Samo moment, samo moment. Isto, brate. Samo moment. Samo, da Karić nije o pravu govori. Da Karić nije o pravu govori. To da si dobio isto pitanje prošle godine. Pitanje Novaka Đokovića i koliko je Marona Garosa, on je svoje zadnje prije 2 godine. Pa, doviđenja. Prijatno doviđenja. Prijatno doviđenja. Jesi odgovorio na to pitanje? Tako pada u vodu ovo, tako pada u vodu. Vidiš kakve prijatelje imaš, Miša. Šali se, eto, znamo dobro da je Čomi može da bude profesor svima nama u svemu, bukvalno i u geografiji, u istoriji. Tako da... Aj tamo! A imao i vremena da učiš 62 godine. A koga si više očekivao, znaš, ko se busa da je najpametniji pisa izdobao? Od Marko Osmočić. Marko Osmočić, jel da? Pa da, ali sam očekivao... Očekivao sam dve da osvojiš. Dve mi je...